to morate da pitate prethodno. Dakle, ja nisam otvorio ovde odeljenje za lične karte i nisam ovde otvorio odeljenje za uzimanje otisaka prsta. Ja sam ovde otvorio policijsku ispostavu. I ona možete da dođete danas popodne, možete dođete sutra ujutru, možete dođete bilo u kom trenutku. Oni će da rade svoj posao kao u svakoj normalnoj policijskoj ispostavi. Zašto političari to rade nekada, ne znam, ali mogu da vam kažem šta ja radim. Radim to na način da tek kada završimo posao potpunosti, mi smo tek u septembru 2015. godine završili novu sistematizaciju koju su predviđena radna mesta u novoj policijskoj ispostavi.